Maricin Božić bilo je uoči badnjeg dana. U vrlo maloj sobici leži jedna žena. Uz nju djevojčica od 5 do 6 godina. Marice, oslovi je žena i pogledi po raščupanoj kosi. Sutra doveče će doći mali Isus i doneće dobrodici puno koječega. Šta bi ti najvolila? Ja bi volila da vi ozdravite nane. Tu ne znam oće li dati Isus. Kad rano moja ni kruva ne imamo, a vi bi ozdravili da ima kruva. Bi, Marice, bi, Nana nije toliko bolesna koliko je gladna. Reče žena više sama sebi nego ditetu, ali Marica je dobro čula te riči. Na peci med zeljem stoji pored pijarica mala Marica. Tako raščupana gologlava, razpojasana, digla pregačicu i u njoj što go drže, a drže joj cilo tilo. Šta ti tu mala radiš? Zapita je starija dobro opravljena žena. Prodaje. Pa šta prodaješ? De da vidim. Marica raskrili pregačicu i izvadi iz nje bebu lutku. Marica je digne i suznim očima i drhtavom usnom reče: dajte mi za ovu bebu 10 kruna da kupim mojoj Nani kruva. Ona kaže da će ozdraviti ako dobije kruva. Žena se okrene, otare suze, onda pomiluje malu po glavi pa kaže: ajde dušice sa mnom u vašoj kući, ja ću da vidim tvoju mamu. Odi. Vide bedu siromaštvo, dica 4, 2 služe pa što god privride. Marica i manja joj sestra troše, a mati kad može radi, kad ne može leži pa boluje i gladne. Stara gošće javi stvar u prijateljstvu i Maricina Nana dobije ne samo kruva, već i kolača. I Marica dobije suknjicu, leveš, maramu na glavu, pa još i dobre tople čorape. Badnje večer. Marica i manja joj sestra opisile se latom u astal, pa gleda je sve dobro i lipo što im je Isus poslao. I Nana tamo stoji. Najla se pa ozdravila, barem se digla. Isus je zapovedio onima koji imaju dadu, onima koji nemaju. Zato smo mi sad dobili sve ovo od onih koji imaju, pa slušaj šta Isus dragi zapovedio. Marica otvori velike oči na mater pa ćuti. Otvore se vrata, uđe Vita, Maricina drugarica, bosa i gologlava. Odi Vito, vidi šta mi imamo, ovo je nama mali Isus poslao po dobrim ljudima. Je li tebi Isus što god poslao? Meni nije, reče mala Vita. Došla sam kod vas da se malo ogrije. Vito, vikne Marica, meni je Isus svašta poslao, i maramu, i suknju, i čorape. Ja imam stare čorape, te će meni dobre biti. Evo ove što mi je Isus poslao, daću tebi. Ja imam, a ti nemaš. Mati čuje pa ćuti, rastare šakom suzu iz očiju. Vita primi i oma navuče čorapice na gole nožice. U taj čas kucne kogod na vrati, uđe bašo Maricin otac. Hvaljen Isus, čestito vam badnje večer, Isusovo porođenje. Niko nije odgovorio, žena mu poleti u zagrljaj, a Marica, Vita i Jelka, manja ćerka, stale pa se zagledale. Kad je Nana došla sebi, zovne dicu: Marice, Jelko, evo vaš bačo, evo došlo je, ajde ljubite ga u ruku. Dica priđu, on diže na 2 ruke svoje i pritisne i sebi krene krupno muški jezak. Marici je dobroj, plemenitoj, maloj dušici Isus sve poslao na Božić, prema Blašku Rajiću. Snijeg sud pada, zvona zvone, srca mlada, vesele se, to je vrijeme ljubavi i mira, sretan Božić svakome. Snijeg sud pada, zvona zvone,